Duško Trifunović, Greh. Izvolite, gospodine. Gospodine, je li? Lepo vam je ovdje. Ja se iskreno nadam, gospodine. Možda i suviše lepo. Ne brinite, rakija je dobra, ubija kao i svaka druga. Držim te za reč. Natoči se ima to što ubije. Odmah, gospodine. Grešio sam mnogo, a sad mi je žao što nisam još više i što nisam luđe, jer samo će gresi kada budem pao biti moje delo, a sve drugo tuđe. Grešio sam mnogo, učio da stradam, leteo sam iznad vaše mere stroge, živeo sam grešno. Još ću, ja se nadam, svojim divnim grehom da usrećim mnoge. Grešio sam, priznajem, nisam bio cveće. Grešio i za sve vas koji niste smeli. I sad deo greha mog niko od vas neće. A ne bih ga dao, nikad biste hteli. Čaša još niko nije umro.